Vi se držite kao da ste potpuno neosetljivi na ove pretnje. Jurit ćemo vas po ulicama. Da apsom. Da padam u nesvest. Ajde da ne pričamo više o predsjedniku države, nego o Vladimiru Orliću. Mada sam primetio da vam se nije svidelo što sam to rekao 2 ili 3 puta. Sve više uvreda i pretnji, to stvarno je odbijajuće i za praćenje. Vikali, skakali po klupama. Sad ću ja da citiram Aleksandra Vučića. Dobar dan, ja sam Ljiljana Zmajlović, a danas razgovaram sa doktorom Vladimirem Orlićem. Vi ste doktorirali na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu, ali vi ste i predsjednik Skupštine Srbije, to znači drugi čovek po hijerarhiji u državi. Kako vam se dopalo da budete predsjednik Skupštine? Kako vam je prijela ta funkcija? Dobar dan pre svega i vama i svim gledalcima. Pitanje odnosa prema dužnostima koje vam je dodeljena ili koje ste se prihvatili svakako podrazumeva između ostalog i zbog čega ste tu, šta i koga predstavljate. I za sve nas, reći ću, koji smo izabrani sa one izborne liste koju je na prethodnim izborima predvodio predsednik Republike Aleksandar Vučić, nas koji pripadamo Srpskoj naprednoj stranci, uvek je najvažnije pitanje koju politiku zastupamo, na koji način se za nju borimo i šta ta politika donosi važno i značajno za našu zemlju, zemlju koju volimo najviše na svetu. Ako počnete od toga, ne zamarate se previše pitanjima kao što je da li mi je nešto teško ili u nečemu posebno uživam, nego ste uvek koncentrisani na rezultat. I rezultat je ono za što radimo sve vreme. To je bukvalno suštinski drugačiji odnos, ako hoćete, između onoga što radi naša stranka, što predstavlja državna politika koju vodimo sada u odnosu na sve ostale. I kad kažem sve, to znači bukvalno sve. Jer ako pogledate i političku scenu Srbije i u ovom trenutku, ali i unazad decenijama, niste nikada imali do Aleksandra Vučića, do one politike koju on lično predvodi u našoj zemlji, tu vrstu odnosa. Drugi su se pre svega orijentisali prema nekim drugim stvarima, gledali na koji način bi mogli da budu popularniji, a šta ta prilika da budete na vlasti za njih lično znači, ali za rezultat nije mario niko. I zbog toga danas kada pričamo o rezultatima, to vam je bukvalno ne kao da pričate o dve različite države, nego o dva različita kosmosa. Vi kada slušate predsednika Srbije kako govori o rezultatima, vas zbog tog odnosa prema odgovornosti koju nosite, prema obavezi da pokažete rezultat, ne čudi što je, na primjer, danas kad govorimo o novoizgrađenim bolnicama, zdravstvenim objektima, kliničkim centrima, rezultat takav da mi možemo da kažemo 147 objekata te vrste, te kategorije mi smo uradili u prethodnih nekoliko godina samo. Ali kad to uporedite sa onim što je ostavio bivši režim, onda tamo vidite da je bila nula. Zašto? Zato što niko nije mario za rezultat, za to da li će nešto iza njih da ostane. Da li će nešto da urade što su dužni da narodu pruže. Nisu za ljude ni marili uopšte. I ta vas nula ne čudi uopšte. Zato što je to bila takva vrsta potpuno drugačijeg odnosa. Ili kad pričate o bilo čemu drugom. Naučno-tehnološki parkovi. Znaju ljudi da smo otvarali 4 prethodnih godina, otprilike mogu i po godinama da se sete kada se šta dogodilo. Ali kad pogledate unazad, istu tu vrstu, tu kategoriju, ako hoćete rezultata, ponovo nađete nulu. Nula tehnoloških parkova za vreme bivšeg režima ponovo. Dakle, svih oni koji su ga činili i ovih koji danas sebe predstavljaju za neke nazovi leve i ove druge koji za sebe kažu da su lažno desni, suštinski lažno, jer ničega tu desnog nema, jer nema ni nikakvog odnosa prema nacionalnom pitanju, prema nacionalnom dostojanstvu ili interesu. Opet nula. Da pričamo o kilometrima autoputeva. Vi to bukvalno na prste jedne ruke možete da izbrojite za 1, 2, 3 mandata njihovih vlada. I sad to treba da se poredi sa stotinama kilometara novoizgrađenih autoputeva brzih saobraćajnica. Zašto? Jer ih nije bilo briga za rezultat. Pruge, ista stvar. Novoizgrađenih pruga, pa znate koliko imamo u prethodnih nekoliko godina? To je više od 100 kilometara novoizgrađenih brzih pruga sada. A kako je bilo ranije? Pa svi znaju da je nula, to ne morate ljudima da objašnjavate. Jer je precizno 76. godine bila poslednja novoizgrađena pruga u ovoj zemlji, odnosno u još ondašnjoj državi, to je bila pruga koja je išla do Bara. I onda kad pogledate te razlike, jasno vam je šta znači, koliko je važna, koliko je istorijski značajna, suštinska razlika kada vodite računa konstantno o tome da neki rezultat morate da ostavite i da pokažete.
sa ponosom govorimo svimi koji pripadamo Srpskoj naprednoj stranci, zastupamo državnu politiku koju imamo danas, da smo upravo kroz tu politiku borbe za rezultat dobili šansu da nešto uradimo važno i značajno i da je to rezultat u kom smo učestvovali. Dobro, ali rekli ste našeg predsjednika ne zanima popularnost, već rezultati. A ja baš hoću da pričamo malo ne samo o rezultatima, nego i o vama lično i o tome. A pitala sam vas kako vam se dopalo da budete predsjednik Skupštine, zato što je to visoko hijerarhijsko mesto, ali ono ne donosi nikakvu izvršnu vlast i ono vas ne čini popularnim. Ljudima se ne sviđa ono što se u Skupštini dešavalo posljednjih meseci. Tamo ljudi ne razmenjuju argumente na učtiv način. Tamo se čuje mnogo uvreda i čak pretnje, u ostalom, evo, vama i ljudima iz vaše stranke sad u oči izbora prete hapšenjem, zatvorom, procesuiranjem. Znači, radili ste prilično nezahvalan posao. Vi ste to radili sa jednom dozom ponekad hladne učtivosti koja je umela da nervira ljude. Oni bi, čini mi se da bi neki više voleli da ste ih kažnjavali nego da ste ih komentarisali ponekad i sarkastično, ponekad zajedljivo i tako dalje. Kako vam je to prijelo? Kako je vašem temperamentu? Ne mislim samo na vaš politički temperament. Kako vam se taj posao učinio i šta? Kakva mislite da je ta Srbija koju mi vidimo u vašem parlamentu? Ima u tom vašem pitanju nekoliko stvari. I rekao bih da su sve važne, jer pomažu ljudima negde da razumeju ko je ko danas i šta je šta. Kada o politici pričamo pre svega. Dakle, da se ljudima nije dopadalo ono što su mogli da vide u sve uvrede, pretnje koje ste naveli. Ima toga još mnogo. Negde je naša zajednička ocena bila da, a tu pre svega da budemo do kraja precizni, govorimo o ponašanju partija bivšeg režima. Mi govorimo o njihovim poslanicima, predstavnicima koje su poslali bukvalno kao da su se trudili da pronađu one najekstremnije koje imaju u sopstvenim redovima i da baš njih pošalju u Narodnu skupštinu. Vi ste videli da su vikali, skakali po klupama, vi ste videli da su narodovali da će da spreče da se održavaju sednice Skupštine. I to baš recimo sednica na kojoj mi treba rebalans budžeta da usvojimo i kažemo im unapred, ta rebalans budžeta, on podrazumeva da ćemo na taj način da obezbedimo ljudima novo povećanje penzija, da ćemo da obezbedimo novo povećanje plata, da ćemo da obezbedimo nova značajna sredstva za lečenje. U sve ono što već inače država radi, ali sad radi, ne u njihovo vreme. Da nam se uspešnije leče i deca i odrasli, da možemo to da radimo u inostranstvu, ali i ovde. Da nabavljamo i opremu koju smo nekad mogli samo da sanjamo, da podižemo ove kategorije objekata o kojima sam vam govorio malo pre. Što sve radimo danas, a nikada njima na pamet nije palo. Ali to su valjda stvari koje su nesporno dobre. Tome bi valjda trebalo svako da se raduje samo. Živiš u ovoj zemlji, pripadaš ovom narodu, pa valjda ti je drago što danas imaš klinički centar tamo gde je pre bila samo livada. Valjda ti je drago što jedna mala Srbija može danas da priušti, da obezbedi, da besplatno dobije neko ovde najskuplji lek na svetu. A svi su videli, to je danas u Srbiji realnost. To mnogi drugi, mnogo veći, bogati od nas ne mogu ni da zamisle. Ne mogu to da urade, niti žele na taj način da razmišljaju. I ti onda kažeš, ne, ja ću da budem protiv svega toga. Ja ne dam da se to desi. I kako ne daš? Tako što skačeš po klupi, koje je nekada sedeo jedan Ivo Andrić. Tako što vrištiš, duvaš u vuvuzelu, zalećeš su druge narodne poslanike, pokušavaš fizički sukob da izazoveš. Dok narodni poslanik govori o tome da podržava nova sredstva za lečenje, to nisu mala sredstva, to su blizu 4 nove milijarde za lečenje dece. Zašto? Zato što kaže ja sam sam roditelj bolesnog deteta. Ovi se zaleću njega kao najneotesaniji divljaci na svetu. Puštaju muziku čoveku dok govori o svom bolesnom detetu. Viču na njega, mašu mu papirima ispred lica. Dakle, to jesu najodvratnije moguće scene. Nešto onako, s kim god da sam razgovarao, ne samo od narodnih poslanika, nego i od novinara, iskusnih ljudi koji dugo godine ili decenijama čak prate naš parlament. To ne pamti niko. Bukvalno ne pamti niko da je to mogao da gleda u našoj skupštini tu vrstu ponašanja. Da je to ljudima odvratno. Verujem da jeste. Bilo je svima nama koji smo to gledali, slušali uživo, ali to je opet, da ne zaboravimo, samo slika onih koji su to radili. Dakle, tu mislim na ove poslanike, odnosno partije bivšeg režima koje oni predstavljaju. Na koji način su oni želeli da neku reakciju izazovu sa druge strane? Pa naravno, vama je potpuno jasno. To je sve vreme neka igra u kojoj pokušavaju sebe da predstave kao žrtve. Oni hoće da isprovociraju reakciju
bilo kakvu s druge strane, oni kad se nekome unesu u lice, oni žele da se nešto dogodi. Što strašnije, to bolje. Jer njihova jedina logika, što gore, to bolje. To vidite i po njihovom odnosu prema državi. Ne samo prema nekome ko sedi u onim klupama ili ko vodi sednicu Narodne skupštine. To vidite na prvom mestu prema njihovom odnosu prema predsedniku Republike. I sećate se, prvo su se zaletali da linčuju predsednika Aleksandra Vučića. Onda slušate šta radi i kako se ponašaju na svakoj sednici. Bukvalno na svakoj sednici. Tu više ničega nema. Sve se pretvorilo samo u čistu destilovanu mržnju prema jednom čoveku. Prema Aleksandru Vučiću. Uvek im je tema on. Sve najgore laži, bljuvotine, uvrede, pretnje izgovaraju na račun jednog čoveka i na račun njegove dece, njegove porodice. Da je to ljudima užasno? Naravno da jeste. Ali ponovo, to je isključivo ponašanje na jednoj strani. Na drugoj ste mogli da vidite pristojne ljude, odgovorne ljude koji razumeju da na to ne treba da reaguju na taj način, da nikada ne smemo da dozvolimo sebi da budemo isti kao oni. Pošto su hteli da dobiju neku vrstu reakcije, pa čak i kazne, ostali su uskraćeni za sve od toga. Jer nećemo da im dozvolimo da sebe još pretvaraju žrtve. Naprotiv, ponosni smo što danas možemo da kažemo svi zajedno da Skupština nije ni nalik onom načinu kako su oni rukovodili između ostalog i tom Skupštinom, a ako hoćete i državom, u ono vreme kada su sami bili na poziciji da odlučuju o svemu, kad su bili bukvalno gospodari života i smrti. Dakle, u to isto vreme kada niste imali ni autoputeve, ni bolnice, kada ste imali samo pustošenje ove države, kad ste imali samo propadanje. Sećate se kako su nam izgledali i plate i penzije u ono vreme, a danas im ne odgovaraju značajno veće i plate i penzije, i to plate i penzije koje vremenom samo rastu. Tada su, sećate se šta radili u Narodnoj skupštini. Kad hoće da se obračunaju sa opozicijom, prekidali televizijski prenos, uvodili batinaše u salu i na šta je to sve ličilo. Pa izbacivali, ne samo za izgovorenu reč, nego čak i bez izgovorene reči, kompletne poslaničke grupe, izbacivali sa sednica i ljude koji nisu ni bili prisutni u Skupštini toga dana. Dakle, ako su im to bili njihovi standardi demokratije, odlično, možemo da zaključimo danas da mi demokratije i slobode u Skupštini, ispred Skupštine, ali u državi u svakom smislu imamo samo neuporedivo više nego što smo ih imali u njihovo vreme. I to je stvar kojom siguran sam možemo da budemo samo zadovoljni. A znate što je bila razlika između vaših prethodnika? Sad, mnogi su ljudi to možda zaboravili. Bilo je periode u Skupštini kad neka vlast odluči, nek pričaju, u to vreme su bili radikali, nek pričaju radikali šta god hoće, mi ćemo mirno da odslušamo, nećemo uopšte reagovati, na kraju ćemo glasati, imamo većinu, izglasat ćemo zakon. E sad, ja sam to posmatrala sa strane i činilo mi se to pogrešnim zato što se tu gubi neka idejna bitka. Znate, vi imate glasove, vi pokazujete da možete da progurate zakone, ali nije bio dobar utisak. Ali sad opet moram da vas pitam. Vi ste mi sad objasnili da je opozicija kriva zbog toga što Skupština izgleda tako kako izgleda. Svi smo to gledali isto. Ali čekajte. Ali ipak to građani gledaju. Oni mogu da budu i oni koji su na vašoj strani, to ih prilično deprimira. Znate. I sad ne pokušavam ja da utvrdim da ste vi odgovorni, nego vas pitam šta može da se uradiš? Da li, na primjer, novi izbor imaju kakve veze s tim kakva će posle biti Skupština? Hoćemo u istu ovakvu Skupštinu imati i kako vi mislite da može da se promeni to, barem to kako se ljudi osjećaju kad gledaju Skupštinu? Ipak je Skupština, nema razgovora o demokratiji dok nemamo u Skupštini borbu mišljenja. To je da se mi ne bismo svađali i polarizovali, potrebno je da neku u Skupštini iznosi te argumente i da vidimo ko je koga nadjačao i tako. Ali ovde sve više uvreda i pretnji, to stvarno je odbijajuće i za praćenje. To ljudima se život smutli. Verujem da jeste. Dakle, kada gledate to vi kroz prenos na televiziji, možda ne osetite ni 10% te atmosfere kakva je u sali. Te buke, te dreke, tog urlanja koje, da vam ponovim, pokazuje samo jedna strana. Da se ne dopada nikome ko to može da gleda, verujem da je tako. Ali to je uvek pitanje za one koji to rade. Da li će to da se promeni izborima? Pa uvek će. U svakom sazivu će to da zavisi od samih ljudi koji sede u toj Skupštini. Dakle, na koji način će oni da odaberu da se ponašaju? Ovi iz bivšeg režima, to su što su. Da se mi ne lažemo. Da nemamo neka nerealna očekivanja. Oni ne mogu da budu ništa bolje od toga. Nisu u stanju da budu ništa bolje od toga.
Tako da, da li će iste takve da kandiduju na svojim listama, sasvim sam siguran da hoće. Koliko će takvih da bude, koliko narod odluči, koliko narod kaže. Jer danas se ne postavlja pitanje da li će da se poštuje narodna volja. Ne, to se danas podrazumeva. I tu ste također čuli precizno i predsednika Republike Aleksandra Vučića. Narodna volja je svetinja. Za nas je svetinja i mi ćemo uvek da je poštujemo. To je ostalo mi pokazao lično. U neka vremena kada je on bio u opoziciji, pa se dešavalo da na izborima ima 0,4 ili 0,5% manje od onoga ko bude prvoplasiran. On je to uvek istog momenta, u roku od pola sata, govorio javno, pružao ruku pobedniku i nikakvih tih problema nije bilo. Ovi drugi se ponašaju na drugačiji način. Ali nekad je razlika 0,4-0,5%. Nego kada izgube sa po 40% razlike. Tako vam je bilo na predsjedničkim izborima prošle godine, ili tako? Da li će oni da budu ikada u stanju da budu nešto drugačije? Bojim se da ne. U vreme kada su bili vlast, kažete, gubila se idejna bitka. Ne, nije je bilo uopšte. Jer oni ideje nisu imali nikakve. Tad im je jedina ideja bila, ajde da vidim šta ću da stavim u džep. Oni trpali u svoje džepove i to je bila jedina ideja koja ih je vodila u svemu. Da je bilo drugačije, da se vratimo na prethodno pitanje. Pa zar ne bi uradili makar nešto? Zar ne bi marili za makar nešto? Zar ne bi se neko setio, e, ajde da vidim jednu bolnicu makar da uradim, pa da kažem, evo vidite, ovo je moj rezultat, pa zbog toga zaslužujem vaše poverenje ponovo. Baš ih je bilo briga. Imali pametnija posla. Pa nije baš tako. Sjećate li se vi oni veliki? Šta je njima bio prioritet? Sjećate li se oni veliki povišica penzija pred prošle izbore? Što nije uticalo... Ko je prošlo? Pa, ne, izvinite, prošle, u pravu ste. Znači, 2012. Sjećate li se koliko vi ste, kad ste došli na vlast, vi ste zatekli onaj neodgovorni skoro potez. Skoro ivicu bankrota, tačno. Neodgovorni bilo to, znači, potez bilo koji je trebalo da posluži izbore. Za šta im je bilo stalo? Bilo im je stalo da pobede na izborima. Za to da dobiju izbore prevarom klasičnom, koja je dovela do toga da par meseci kasnije mi u našem državnom budžetu, u kasi državnoj, imamo šta? Pustoš, katastrofu. Mi smo u tom momentu nasledili zemlju koja je bila bukvalno na izdisaju. Dakle, sa par milijardi dinara ukupno u trezoru, vi ne možete da finansirate život države još dva meseca. Od tog momenta nadalje, vi ste pred ambisom. Vi ne možete da isplatite nikakve penzije. Ne ono što će neko da slaže ljude, pa kao evo, ja ću sad da vam povećam, a posle ćemo da vidimo šta ćemo. Ne, ni takve, ni one pre tih laži i prevara, nego nikakve penzije vi ne možete da isplatite više. Ali ja vam govorim o ovim stvarima koje se tiču mandata, vremena koje provedeš. Je li moguće da je jedan, dva, tri mandata vezano bilo potrebno, ne znam, Draganu Đilosu da stotine miliona evra zavede kao prihode na svojim privatnim firmama i da je to bio prioritet, a nije prioritet bolnica, ni jedna. Ili nije prioritet ni ne kilometar, nego metar pruge. O toj razlici odnosu vam govorim. I zašto nisu imali šta da brane nikakvu politiku da je zastupaju u Narodnoj skupštini kada su bili većina? Zato što tu politike nije ni bilo. Sve se svodilo isključivo na ovo. Goli lični interes i besomučnu pljačku. E, kako tada, tako i danas vidite. Jer šta vi čujete od njih o politici? Da imate šta da čujete, pa valjda bi to govorili. Koristili bi priliku da u Narodnoj skupštini u direktnom prenosu govore o svojoj politici, o tome šta su radili, znamo šta su, nisu ništa, ali šta nude narodu, toga nema. Nego ima samo besomučne lične mržnje, uvreda, laži, prepričavanja trač partija sa Twittera, svega što ljudski mozak može ili ne može da izmisli na račun jednog čoveka, ponovo Aleksandra Vučića. I to je sve što ćete da čujete. Kako u Skupštini, tako i u TV studiju ili na ulicu kada izađete. Čućemo i o nekim aferama, poput Jovanjice, čućemo o ovom žandarmu. Za koju su osuđeni kao lažovi. Vučku. I to vam je poznato. Pa onaj Aleksić iz Trstenika, znate one što je pljačkao sa svojom tazbinom opštinu na čijem je čelu bio. Taj osuđeni lažov, upravo na temu Jovanjice. Za to što je godinama lagao, njega je Prvi osnovni sud u Beogradu pravosnažno osudio kao lažova. I ova je tu presudu mora da prihvati. Pitali ga je se žalio, kaže šta da se žalim, svi znaju da sam lagao, znam nije. Ali to ne znači da nema ništa, da nema nekog skandala oko Jovanjice. To ne znači da nema... Pa ima. Znate šta je skandal? Skandal je kad vi tri godine svesno lažete i pričate e, u toj Jovanjici to je nešto strašno, za to je odgovoran Aleksandar Vučić ili njegov brat. I tri godine lažete. Svesno lažete da bi posle tri godine uradili ovako. Puj pike ne važi. To što smo lagali i umeđu vremenu su svi videli, razumeli da smo lagali i sud nas osudio kao lažove najobičnije, sad ćemo da se pravimo da ništa nije bilo. Nego sad ćemo da idemo na novu laž. I da uvek smišljamo novu. I uvek da se pravimo baš nas briga. I onda, ako pitate šta je tu skandal, pa pre svega je skandal da ljudi misle da sa takvom užasnom neodgovornošću mogu
u državi da rade bilo šta. Jer sad zaboravite ko vam se politički sviđa ili ne sviđa. Možda vam je neko svojim stilom odbojan, možda vam se ne sviđa kako mu se zove stranka, zaboravite sve to. Samo se zapitajte jednu stvar. Ona je onako bazična. Ko zaslužuje poverenje da odlučuje o važnim stvarima u vašem životu? O nečemu što je važno za vas. Da li neko ko toliko obraza nema da trpa stotine miliona u svoj džep besumučno, ne uradi za vas ništa, ili krade sa tastom kao što je Aleksić u Trsteniku, ne uradi za vas ništa, gleda vas u oči i laže vas godinama, a onda kada se utvrdi da je lažov, slegne ramenima i kaže pa šta, baš me briga. I nastavi dalje. Da li biste tako nekome poverili da bilo šta odlučuje, a da je vama važno u vašem životu? Da od nekog takvog zavisi da li ćete vi da imate put, da li ćete imati gde da se lečite, kolika će vam biti plata ili penzija. Da li biste nekom takvom poverili bilo šta u svom životu? E, to vam je negde osnovno pitanje na koje ljudi odgovaraju kada treba na izbore da izađu. Znate šta, ja se slažem da je osnovno pitanje to u koga imamo poverenje, u koga imamo više poverenja. Ali opet hoću da pričamo o tome što vidimo u Skupštini. Ajde da kažemo da je to kriva samo opozicija. Opet, mora da vama... mora da vama prijatelji, komšije kažu joj, grozno je ono u Skupštini. Sve se s tobom slažemo, ali ipak je grozno da nam onako parlament izgleda. Naprimjer, recite mi ovo. Koje su vam najgore uvrede? Pamtite li najgore uvrede koje ste čuli? Šta je najstrašnije? Što je uvijek je najgore kada neke stvari slušate da ljudi izgovaraju na one teme koje ne bi smele da budu teme uopšte. Znate, da neko kaže vama ili nekom drugom ti si ružan, ti si glup i tako dalje, to su besmislene stvari. Na to se više ne obazire niko. Ali kad slušate da pominju decu, da pominju tuđu decu, to bi trebalo da je zona u koju ne ulazite. Nikada. Nema veze šta o nekome mislite, nema veze koliko ste u datom trenutku nečim isprovocirani, ljuti, nije važno. Za to opravdanja nema. A mi smo u toj skupštini, pa evo sad u ovom sazivu, slušali da bukvalno glavna zvezda, ne samo svih partija bivšeg režima, nego i svih medija koji iza njih stoje, tu mislim na ove tajkunske medije, Šolakove, i televizije, i njihove tabloide, i sve moguće nedeljnike, i bezbroj portala koje imaju, svi u zvezde kuju, kao najveću vedetu koju imaju, čoveka koji je pretio sinu i bratu Aleksandra Vučića da će da završe kao Gadafi. Sećate se toga. Sigurno su svi to čuli. I sad, svi znaju šta to znači. Svi znaju šta to znači, jer svi znaju, to ste videli i na televiziji i mogli o tome da čitate gde hoćete, kako je to, kakvom užasnom sudbinom je skončao Muammer el-Gaddafi. Da su tog čoveka bukvalno masakrirali. Linč rulja ga prebila, osakatila, silovala, zverski ubila. I da to možete da stavite u istu rečenicu sa detetom bilo čijim, sa detetom tuđim, pa to je nešto neodvratnije, najužasnije što ljudski mozak može da zamisli. A onda vidite ne samo da su u stanju to da urade, nego nakon toga prave se kao da je to najnormalnija stvar na ovom svetu. Kao pa šta? I onda tog i takvog šalju da gostuje po svim televizijama, da bude veliki lider. Evo vidi šta je on rekao, kako je to lepo i pametno. Pa to nije ni pitanje loše politike. To je pitanje elementarnog nedostatka bilo kakve ljudskosti. Ovo ste sad pričali. I to je najstrašnije. Ovo je onaj tweet Srđana Milivojevića. Tako je. I onda to isto pričaju u Skupštini. E, to ću da vas pitam. Recite mi nešto šta je u Skupštini rečeno i šta je vama najgore bilo. Ali nemojte, recite mi šta, je li ikad išta o vama rečeno? Šta za vas govori? Ne, na taj način nikad nisam posmatrao stvari, zato što ovako nešto što sam vam opisao sada, ja nisam doživao. I naravno, dobro bi bilo da ne doživljava više niko. Ali kao što vidite, to rade predsedniku Srbije. I to rade svakoga dana. Ali ja hoću da doprem do vas lično. Znači, primetila sam da mediji koji su naklonjeni opoziciji se trude da vas smeste u neki podsmešljiv kontekst. Znate, i jako se trude da vam se rugaju i da od vas naprave nekog, eto, nekog ko u Skupštini provodi neku... diktaturu, represiju. Nije ni diktaturu, ni represiju, ali eto, nekog ko dobije priliku na kraju da poklopi, da tako uslovno kažem, svakog govornika koji mu se ne sviđa. Ali sam u tome primetila da nikada niko ne citira ništa iz vaše biografije. Znači, o vama se
u javnosti lično uopšte ne govori. Sad vidim da je delom to i vaš stav. Kad vas pitam šta se vama užasno desilo, vi kažete dajte da vam ispričam šta su uradili predsjedniku Vučiću. Ali, zato što to jesu bile najužasnije stvari koje su radili. Ja se s tim slažem. Samo hoću da dođemo do vas lično. Što mislite? Zašto ništa ne saznajemo javnosti iz vaše biografije? Zato što je ne samo pitanje moje biografije, nego bilo koje druge. Za ove koji kidišu na Srbiju danas, zašto? Zato što su željni fotelja, željni vlasti i para, jer je to negde u krajnjoj instanci jedino što ih pokreće, kako u ono vreme kad su nekada na vlasti bili, tako i danas. Zato što je njihova obsesija isključivo čovek kog politički ne mogu da pobede. Pa svi oni znaju da je nesumnjivo najznačajniji politički autoritet predsednik Republike Aleksandar Vučić. I zato se samo njimi bave. I oni znaju da ne bi mogli nikada i nigde da pobede njegovo ime, zato protiv njega lično, protiv njegovog imena, ako hoćete i svakoga ko njegovo prezime nosi, samo zato što ima isto prezime, oni besomučno ratuju. I kao što vidite, sve svoje cevi uperili su isključivo na jednu metu. To je ta jedna. Naravno da je sve ostalo potpuno nevažno u odnosu na taj zadatak koji su postavili sebi. Da moraju po svaku cenu da sruše i slome Aleksandra Vučića. I onda vidite od kolike je to važnosti za njih. Da su u stanju da idu i otvoreno protiv sobstvene države. Samo zato što tu postoji u njihovim očima znak jednakosti između čoveka koji se nalazi na njenom čelu i same Srbije. I to oni sami kažu. Znate, kad su nedavno pisali ono nezapamćeno pismo Borelju i tražili da se primene sankcije, da se, kako kažu, sprovedu sve moguće mere protiv Aleksandra Vučića, samim tim i države Srbije. Oni nisu krili da su svesni da bi tako nešto predstavljalo sankcije za samu Srbiju, da bi država ispaštala, da bi narod osjećao posledice tako nečega. Oni to nisu krili. Vi pogledate ovde u njihove medije, tako neki od tih velikih lidera, pa priča, e pa to bi, znate, bilo odlično zato što ako se neke sankcije provedu protiv predsednika države, onda neće investitori više da dolaze. To je onda strašno loš imidž, pa onda više nema nikakvih novih radnih mesta, ali postojeće ćemo da gubimo. Vi vidite da svesno idu u to, da sankcije oseti sam narod, da nam trpi privreda, da ljudi ponovo gube radna mesta kao što su gubili u njihovo vreme. Oni obrazlažu tamo u ovim Šolakovim tabloidima. Kaže, svet će da stavi uvek jednakost između Aleksandra Vučića i same Srbije. Zato sankcije protiv njega jesu sankcije protiv Srbije. I vi se zapitate da li je to moguće. Da li se igde na ovom svetu desilo da neko traži, svesno ide na to sankcije protiv sobstvene države? Zašto? Zato što je to za njih, ne znam kojim je to rekao, valjda pametan način da se politički obračunavaju sa čovekom koji im je meta svih meta. I na ovom primjeru samo vi vidite koliko je njima to važno. I zašto se bave isključivo tim? Dakle, oni su u stanju da idu protiv svega. E, ako to znači da će da im nešto pomogne u njihovom obračunu sa Aleksandrom Vučićem lično. A ovo što se tiče otpuštanja ljudi, gubitka radnih mesta, ponosan sam da vam pokažem, ovo je jedna slika koja je, rekao bih, najvažniji mogući odgovor na sva pitanja. Dakle, na osnovu ovoga vi vidite šta je ko za državu radio i koliko. Ovo vam je broj zaposlenih u Srbiji i vidite godinu dole. Ne vidim koja je godina. Ovo je 2001. godina. Dobro. Ovo je, dakle, ono što su nasledili ovi iz bivšeg režima. Tako je, ovi isti. Što sad sebi kažu, mi smo neki prozapadni, ovi drugi, mi smo, znate, neki rodoljubi veliki, a u stvari sve isto. Suštinski sve apsolutno isto. Ovo su nasledili. Dakle, posle teške decenije, decenije neverovatnih pritisaka, decenije koje su obeležili ratovi, mi smo uspeli da sačuvamo ovoliko zaposlenih ljudi. To je bilo, piše ovde, 2.257.000, skoro 258.000. Ovo je njihov rezultat. Ovo su ostavili. Vidite, pola miliona ljudi da je ostalo bez posla. Jesu radili nešto za njih? Ne. Bilo ih je baš briga. Toliko porodica u ovoj zemlji ostavili bez ikakvog primanja. Decu njihovu bez hleba. To je njihov rezultat. A onda vidite šta se dešava dalje. Ovo je 2012. godina. Dakle, toliko im je trebalo da pola miliona radnih mesta u potpunosti uništi u propaste kad su fabrike katančili, a u svoje džepove samo besomučno trpali. E onda kad se radi drugačije, pogledate od 2012. pa evo do ove godine sada, kako se stvari menjaju. Mi, iako realno imamo manje ljudi da živi u Srbiji, pogledajte broj zaposlenih. Dakle, to je
preko 500.000, u ovom trenutku oko 550.000 novostvorenih radnih mesta. To vam je najvažnija stvar. To pokazuje za šta ste se borili i onaj rezultat o kom sam vam govorio. Da li ste u stanju da na kraju pokažete ili niste. Tu se taj rezultat čita na prvom mestu. Dakle, toliko nam ljudi više radi. Kako? Pa zahvaljujući pre svega mukotrpnom danonoćnom radu, da neke investitore ovde dovedete, da otvorite fabriku, da otvorite pogon. Na stotine ih je lično otvarao predsednik Srbije. I pitate se zašto im je on glavna meta. Pa znaju da je to njegov rezultat. I vezuju tu vrstu uspeha i tu vrstu promena u našoj zemlji sa tim čovekom. I došli su bukvalno do toga da danas im smeta svaka vrsta uspeha. Apsolutno svaka. U našoj zemlji. Zašto? Jer je poistovećuju sa čovekom kog politički ne mogu da pobede nikada i nigde. I onda sve to smatraju za svoj lični poraz. Ako negde otvorimo nov klinički centar, oni su protiv kliničkog centra. Zašto? Pitao bi se čovek racionalan. Šta ti smeta da možemo svi zajedno bolje da se lečimo? Tamo te niko i ne pita za koga ti glasaš. Dođi ovde, pružit ćemo ti pomoć i podršku. Ne. Oni to smatraju za svoj lični poraz. Jer će da kažu ljudi, e, desilo se sada, i onda će zbog toga više da cene čoveka čije je to politika omogućila. Mi otvorimo autoput, oni svi skoče na autoput. Kao da te neko pita za koga glasaš, koriste ga svi. Pa i oni sami se voze njim svaki dan. I nek se voze, svi treba da se vozimo. Ali to su stvari koje će da ostaju. A njima će uvek da ostane na prvom mestu ta njihova lična mržnja i frustracija. Zašto? Zato što će sve to da doživljavaju za svoj lični poraz. Da. Malo pre ste me pitali hoće li ikada budu drugačiji u nekom narednom mandatu, u ovom sada ili za pet. A oni, takvi kakvi jesu, neće nikad. Dobro, zašto onda imamo izbore? Imamo izbore. S jedne strane, oni su ih, sećate se, tražili. I sad to je pomalo zanimljiva priča kako su ih to tražili. Prvo ste slušali mesecima, neće izbore. I pričali malo pre... To znam, ste ali koji ćemo pomenuli, problem rešiti ovim izborima? Da će da biju po ulicama, da će da jure, da će da dave u Savi i Dunavu, da bi onda jedno jutro, očigledno im je neko to rekao, e, vi ipak treba da tražite izbore. Onda rekli, e, mi sad hoćemo. Tako da, bila je priča, mi sad hoćemo izbore. Verovatno su mislili da će nekim blefom nešto da dobiju ako to budu tražili. Nisu se baš previše nadali i kao što vidite, negde se i kaju što su tu uopšte i pomenuli. Ali, pošteno govoreći, vi ste se sazvali... To je sa demokratskog aspekta dobre, važno. Ali vi sazivate... Da uvažite to. Vladimire, čekajte. Nisam znači, odgovorio izbori sve. Će biti zato što to odgovara vama. Ne ispunjavate ovo vi želje. Ovo je jedan deo odgovora. Dobre, dakle, za demokratiju je važno da vi uvažite tu manjinu. Nije to neko pitanje one polarizacije koje ste pomenuli. Ja ne mogu da kažem da je polarizacija ne velika, nego da je uopšte ima. Ako imate na jednoj strani ubedljivu manjinu. Ubedljivu manjinu koja je stalno bučna, histerična, agresivna, nije to polarizacija. Vi ogromnu većinu ozbiljnih i pristojnih ljudi imate na drugoj strani koja se ne ponaša na taj način. Nije to pola-pola, to su mnogo drugačije proporcije. Dakle, ali koliko god da ih ima, da ih uvažite. Da pokažete spremnost da ih čujete, to je pokazatelj demokratije. To treba da radite uvek. S druge strane, za državu je važno da pitamo narod šta misli i da možemo da uđemo u nov, čist i pun mandat. To je takođe važno da primetite. Pitali ste ih prošle godine. Da primetite. I oni vam dali većinu. Prošle godine smo razgovarali i tada najavio predsednik Srbije. Ovo će da bude vlada koja će da bude zadužena za to da prođemo kroz jedan specifičan, nelak, sigurno nelak period koja treba da rešava probleme u jednoj ili u dve zime. Sećate se toga? Pa ćemo onda ponovo da izađemo pred narod i da vidimo šta ćemo da radimo dalje. Dobro, a to vam je malo u koliziji sa onom tezom da sazivate izbore zato što je opozicija tražila. Rekao sam vam dva razloga postoje. Da, ali ovaj drugi ovaj je jedan, važniji. Ovaj drugi. Da. Naravno da je za državu mnogo važnije ne šta će ova histerična manjina. Manjina koja je agresivna i gde su sve sami nasilnici. Šta god oni pričaju i sad oni su nešto protiv nasilja. Pa svi znate koliko u to ne veruje niko. Jer tamo kad pogledate, ne zna se ko je veći nasilnik od koga. Među njima im je onaj što je pretio sinu i bratu Aleksandra Vučića da će da budu ubijeni kao Gadafi. Tamo je onaj što je pretio silovanjem premijerki. Onda lider im je onaj što je tukao sve redom, počevši po svojoj kući pa ostale. Znači, oni o nasilju da pričaju, to nikakve veze ni sa čim nema. Nije najvažnije za narod šta će oni da vrište i da duvaju u vuvuzelu. Za naš narod je najvažnije kako ćemo mi politiku u državi da vodimo. E to nas dovodi do ovog drugog razloga. Dakle, šta ćemo mi to ljudi da radimo narednih godina da bismo tamo neke 2027. godine mogli ponovo crtu da podvučemo kad treba da nam dođu naredni izbori. Da vidimo za šta se to borimo svi zajedno. Na čemu to radimo svi zajedno. U šta ćemo kolektivnu energiju naroda u ovoj zemlji da uložimo i šta to treba da donese. I onda ste čuli,
naša su očekivanja. Ali realna, rekao bih potpuno, na osnovu svega onoga što smo do sada kroz rezultate pokazali, da te 2027. godine imamo državu koja je spremna da bude uspešan domaćin svetske specijalizovane izložbe EXPO, koja će da bude od izvanrednog značaja za državu celu, ne samo za grad Beograd, nego za celu Srbiju. Dovešće nam ceo svet ovde, to su prihodi koji se mere milijardama evra, značići nam i za infrastrukturu, ne samo za prestiž države, donosi nam to i nacionalni stadion i nov sajamski prostor, 1500 stambenih jedinica, infrastrukturu kao što su novi bulevari, kao što su nove pruge, da dodatno mrežu unapredimo i u tom pogledu, onu saobraćenu da povežemo i novi grad u gradu koji ćemo da pravimo u Surčinu preko aerodroma sa samim centrom grada. Dakle, to je iz mnogo, mnogo razloga važno, uz toplovode, gasovode i sve ostalo da vam sada ne nabrajam. Ali, do tog trenutka, da nastavimo i da podižemo i plate i penzije, da jačamo našu ekonomiju, da nam se ljudi zapošljavaju, da to budu dobri poslovi, da to budu poslovi koji su sve kvalitetni i da na njima ljudi budu zadovoljni. I sad kad pogledate gde se nalazimo sada sa platama i sa penzijama, u odnosu na ono što smo nasledili, onaj jad i bedu, vi pogledate kako to raste i vama je potpuno jasno, realan je plan, ako nastavimo ovu državnu politiku koju vodimo sada. 2027. godine, realno mi možemo da dostignemo prosečnu zaradu u Srbiji 1400 evra. Realno možemo, što će biti više nego što ima Hrvatska u ovom trenutku. Dakle, koliko smo tu razliku smanjili? Jer u ovom trenutku Srbija očekuje u decembru mesecu 820-830 evra prosečne zarade izmerene ovde. E sad samo to uporedite sa onih 329 evra prosečne plate u Srbiji koju su nam ostavili, pa vidite koja je to razlika. I kad dođemo do tih 1400, 2027. to će da bude nepovratna promjena. Znate, tada će da bude mnogo manje važno da li ima nedostatak odgovornosti onaj koji izlazi pred ljude i traži njihovo poverenje. Jer neće biti moguće da to na taj način slupa i uništi kao što bi mogao da uradi sada da nas vrati u ono vreme kad je bilo 329 evra. Da. Ili penzije. Jeste videli penziju? I to je pokazivo predsednik Srbije. Imam i ja ovde da vam pokažem. Znači, oko 200 evra u njihovoj vreme. I pričali vam, to je bio raj na zemlji. Vi treba da ste prezadovoljni što ste živjeli u takvoj Srbiji. Onda vam kažu, ne valja danas Srbija koja više puta godišnje, svake godine povećava penzije, koja će u januaru to ponovo da uradi. I kad penzija bude 390 evra, što vam je bezmalo pa duplo u odnosu na njihovo vreme, onda će da vam kažu da to ne valja. A šta će i kako da kažu kada 2027. ta prosečna penzija, prosečna, bude 620? Ja vam kažem, to će da bude potpuno drugačija država u odnosu na ono kako smo imali nekada. Dobro, zato dobro. Ne smemo u prošlost, zato moramo da idemo dobro, tamo. Dobro, sad vas prekidam. E sad, ajde da ne pričamo više o predsjedniku države, nego o Vladimiru Orliću. Ja sad vidim zašto niko ne zna ništa o Vladimiru Orliću, jer vi odbijate da pričate o Vladimiru Orliću. Mi odbijam, ali znate, dobro. Uvek se držimo onoga što je najvažnije. To je politika. Razumem. To je politika. Dobro. Ne neko od nas lično, nego dobro. Politika koju zastupamo, ono za što se borimo. I onaj rezultat. Ali znate da jako je upadljivo da vi izgleda nemate nikakvih političkih kostura u ormanu, da niko nikad ništa nije našao s čim, nemate nikakav kompromitujući materijal. E sad, je li vas zanima moja teorija o tome zašto o vašoj ličnosti, vašem CV-u ne priča opozicija? Pa ja sam rekao, moj zaključak je, rekao bih, da je veoma ispravan. Napad na zašto Aleksandra bave Vučića, to ste mi rekli, nećemo o Vučiću. Ničim drugim, dobro, bukvalo. Ne bilo kim personalno, nego nema druge teme za njih. Dobro, ja bih rekao da je to potpuno očigledan razlog. Ali znate zašto? Meni se, vidite, oni vas predstavljaju, vas, vaši politički protivnici, a vi ste, Boga mi, težak protivnik, da znate. Vas, vaši politički protivnici predstavljaju kao batinu SNS-a za, jel tako, da tuče opoziciju u Skupštini. Ali, vi za njih predstavljate još jedan problem, jer vi se ni najmanje ne uklapate u onaj šablon o prostačinama, seljačinama koje glasaju za SNS. Vi se zapravo... Dobro, jeste. Ali vi zapravo bi se moglo reći da predstavljate prototip. Vi se uklapate u predstavu o obrazovanom, inteligentnom, sofisticiranom, političkom entuzijasti besprekornog CV-a, kakvu bi rado imala svaka opoziciona partija u svojim redovima, a ne koje bi, odnosno, kakvog bi radije videli u svojim redovima, nego u redovima vlasti, jer
jer postoji taj višedecenijski sistematski napor da se ljudi koji su nekad glasali za radikale, a sad glasaju za naprednjake, ili ljudi koji sad nikad nisu glasali za radikale, ali su za naprednjake, da su oni nekako rulja. Znate, i sad vi ste u tom smislu problem. Ja sam našla, je li istina to da ste pevali u nekim punk bendovima? Pričate o nekim školskim, gimnazijskim danima. Ajde, o školskim, zato što vi imate, eno, imate među vašim protivnici, imate onog čoveka, mladog čoveka iz Nedavimo ovaj, Beograd. On je neki od ovih proevropski, jeste, on je proevropski lider, ali i njemu je vaša strana, jeli, ova strana koja se protivi njegove stranci, iskopala da je nešto činio neku uslugu drugu, pa je zato reklamirao ili učestvovao u spotu neke, navodno, krajnje desničarske. Mislite na skinhede? Jeste. Pa to sam video. Na ono Cokule. Pa to je taj tačno. Neki band, to je valjda Dobrica, čini mi se. To je tačno. Veselinović, jel? To je tačno, ali to ne može niko da demantuje. Ne. Jeste videli vi to? Jesam, videla sam. A znate o čemu je reč? Pa, ne mnogo, zato što u to vreme me nisu zanimali punk bandi. To su ne ekstremni desničari. To su bukvalno rasisti, neonacisti. Dobre. Tako da su ti što sad za sebe pričaju da su neki veliki Evropejci, ne znam šta, bili deo toga. A šta vas to čudi? Dobre, ja sam vam sve vreme govorio, tu suštinski nikakve politike nema. Vi pokušavate da pronađete neku logiku da pratite ideološku nit. Toga tamo nema. Ja vam to kažem, da toga tamo ima. Šta mislite, kako bi bilo uopšte moguće da danas, na primer, ovaj Jovanović iz DSS-a, koji se busa u prsa, govori da je najveći Srbin i desničar na svetu, otvoreno kaže, a otvoreno kaže zaista, to nije nešto što ja sad izmišljam ovde, da će da pravi vlast zajedno sa ovom listom tajkuna Dragana Đilasa. I svi znaju, gledaju svojim očima, slušaju svojim ušima svakoga dana, da su to ljudi, ovi što sami sebe nazivaju drugosrbijancima, građanistima, mnogi od njih tamo otvoreno kažu za njih je Kosovo nezavisno. I sad, vi pokušavate neku logiku da nađete i ideološku sponu. Nema tu ideologije nikakve. Da ima, bilo bi nemoguće ovaj što kaže ja hoću da idemo puškama na Kosovo, ali naravno ne misli da to da sam drži pušku, nego neko drugi da drži, on to samo priča tako. Da ide sa ovima što kažu Kosovo je nezavisno. Zašto? Zato što će tako možda uspeti zajedno da slome Aleksandra Vučića. Pa onda gledate, tamo nije samo to, tamo imate oni što kažu hoćemo u NATO. Ovi kažu ne NATO nikada na svetu. Onda imate tamo nešto kažu, poput Marinike Tepić, Srbi su genocidni narod. A ovi navodno skaču kao oprljeni kad to čuju. Ali suštinski ih baš briga, jedne i druge. Svi bi vodili tu i takvu politiku. Onih koji govore sve najgore o nama i tu nikakve ideologije onda nema. Jasno vam je, poenta je samo vlast. Biografije za koje ste me pitali. Ima naravno i u Srpskoj naprednoj stranci, ali ukupno posmatrano ljudima koji pripadaju onoj politici koju predvodi Aleksandar Vučić. Mnogo, mnogo ljudi koji imaju i značajno bolje biografije nego ja. Nije tu najvažniji niko od nas lično. Ono što ste slušali od ovih drugih koji pokušavaju, to ste tačno primetili, to je sušta istina, da pokušavaju sistematski da naprave neku sliku o svima nama kao najgorima i neobrazovanima i nekulturnima i tako dalje. Tu imate dve stvari. Prvo, to pokazuje njihov suštinski prezir prema narodu. Prezir. Jer od tih istih slušate da su ljudi, obični ljudi, oni koji se politikom ne bave uopšte, kojim nisu politički protivnici, da su neobrazovani, da su glupi, da su sendvičari, da su krezubi, da jedu parizer, a oni sami sebe proglasili za elitu pa kažu mi znate imamo kučiće, a naši kučići neće to da jedu što vi jedete. Na taj način najodvratnije vređaju i podcenjuju sopstveni narod. A zašto? Zato što taj narod neće da glasa za njih. I onda taj narod mora da je najgori na svetu. A očekuju da će možda neko sutra da glasa za njih, a svakog dana mu govore sve najgore. Dakle, tu vidite taj odnos te lažne elite koje sami sebi uvrtilo u glavu da je najvažnija na svetu. Druga stvar, vidite ne samo najužasnije licemerje, nego odsustvo svakog smisla. Jer kad vi pogledate, a čekaj, a ko meni govori o mom obrazovanju? I onda vidite i te zelene, ne davimo Beograd koje ste pomenuli sada, koji su studenti po 25 godina. Evo ovaj što im je sad kandidat za premijera. To nije ovaj što je bio skinhead,
hteo da bije i ubija Rome, nego ovaj drugi, ovaj Lazović. Ma ko kaže da je hteo da ubija Rome, da je bio skinhead? Jeste slušali muziku te grupe? Nisam, ali on nije svirao u toj grupi. Poslušajte samo muziku te grupe, pa će vam sve biti jasno. Vladimire, on kaže da je samo snimio spot da učini nešto prijatelju. Ja sam ga spomenula samo zato što... Prijatelju da pomogne, da šalje poruke, rasne mržnje i pozive na to da se ubijaju drugi ljudi. Znači, našli su mu neku manu, neku slabost političku kad je bio dečak, a vama ne uspevaju da nađu ništa. Nek mu bude to problem kad je bio dečak. Mnogo je veći problem ono što je danas. I šta govori danas? Jer taj vam danas govori da je za njega Kosovo nezavisno. Znači, bitno je šta danas govori. A da pričamo malo o obrazovanju. Jer mu ovaj drugi, ovaj što je kandidat za premijera, student 25 godina. I nije 8 ili 9 ispita uspeo da položi od početka svojih studija. Ja hoću da pričamo o vašem obrazovanju. Ja vam sad govorim o njihovom licemerju samo. Dakle, o tome kako je ta lažna elita sebi uvrtela u glavu da su oni najobrazovaniji na svetu. Evo vidite, imate Lazovića koji će da vam govori ko je koliko obrazovan, a sam studira 25 godina. Isto to imate samo još drastičnije sa ovim Ćutom Jovanovićem. On studira još od vremena druga Tita. Imate ovog Aleksića iz Trstenika. Videli ste, to je onaj njihov odlikaš što je išao na avgust, nije ponavljao, nego išao na avgust na popravni jer nije znao da uključi kompjuter i imao jedinice. I ti će da vam govore o bilo čijem znanju, o bilo čijoj diplomi. Dakle, to je samo pokazatelj koliko laži i besmisla imate na toj strani, ali i koliko vi zaista treba da se zapitate, je li moguće da ovaj hoće moje poverenje za bilo šta? Da mi od nekog takvog zavisi bilo šta u životu? Da vas vratim na onu prethodnu priču. Jer ako taj nije u stanju 9. ispit da položi za 25 godina, ja treba da mu poverim da on odlučuje da li ću ja imati da idem na posao. Ili kolika će penzija da bude mojim roditeljima. Ili meni jednog dana. Od takvog da mi zavisi to. Ja mislim da je svima jasno kako odgovor glasi. Ali, Vladimire, vi ste izgleda stvarno fenomen u politici. Znači, vi ne dozvoljavate, vi biste radije da pričamo o obrazovanju Miki Aleksića umjesto o vašem. Dakle, sad ću ja, pošto vi nećete da se hvalite, dobro, ali vi izbegavate da pričate o sebi. Znači, vaša biografija je spektakularna. Vi ste završili matematičku gimnaziju u Beogradu, diplomirali ste na elektrotehnici, na odseku za elektroniku, stekli ste zvanje doktora nauka, bili ste inženjer za istraživanje i razvoj, imate više od 80 naučnih i stručnih radova. Znači, vi ste rezervni oficir, je li tako? Kako se to desilo? To je bila nekada škola za rezervne oficire. Kada sam ja služio vojsku, zvalo se malo drugačije. Klasa slušalaca za rezervne oficire. Čin rezervnog potporučnika Vojske Srbije. Da, kao i nekada. Klasa za rezervne oficire Vojske Srbije. Govori engleski, oženjen je i otac tri ćerke. Živi i radi u Beogradu. Čekaj, ste vi imali nekog druga, makar iz gimnazije, koji nešto mogu da nađu da je bio u nekoj nepoželjnoj političkoj stranci. Kako ne mogu ništa vam nađu i kako ste vi tako nenormalno skromni? Ne, nije uopšte stvar u tome. Ja vam sve vreme govorim. Treba samo da se fokusirate na ono što je važno. Znate, možete da nađete i 10 puta bolju ili 10 puta goru bilo čiju biografiju. Ali opet će važnije da bude ono. A šta taj čovek radi u politici, odnosno šta ta politika koju on zastupa obezbeđuje ovom narodu. Možete vi o sebi da mislite i najlepše na svetu i najgore na svetu. Uvek će da bude od svega toga milion puta važnije. Jer ta politika ima neki rezultat za druge ljude ili ne. U odnosu na to, sve ovo ostalo je, da kažem, trivialno. 2010. pošto ste me za to pitali kad sam služio u vojskoj, znate po čemu pamtim? Po tome što je bivši režim te godine najavio, to sam čuo preko radija, ove godine još imamo redovno služenje vojnog roka i onda vojsku ukidamo u tom smislu. I šta ste vi potrčali da odslužite? Pa naravno. Naravno, znači, vi danas kad slušate te, da vam bilo šta govore o današnjoj državi i onome što ona čini za vojsku, svako se seti nečega što ga asocira na to užasno vreme i njihov, ne maćehinski, nego monstruozni odnos prema našoj državi i vojsci. Kada su je ciljeno sistematski uništavali, zašto, kad ih pitate, pa da se dodvorimo Zapadu. Znate, mi smo tad hteli da uništimo našu vojsku jer su tako od nas tražili, pa smo radili mnogo toga što nisu od nas tražili, samo da im se dodvorimo što više. Ja se recimo prvo setim te 2010. I to su i uradili. Do kraja te godine imali ste redovno služenje vojnog roka, posle toga samo jedan veliki rez. I pre i posle toga, bukvalno uništavanje naše vojske. Ne samo u broju ljudi koliko su srezali, neke, sećate se, slali u Hag, mnoge slali u prevremenu penziju, uništavali nam tehniku. Nije nikakav mit i nije laž
da smo mi na stotine tenkova tada imali uništeno, rashodovano i sečeno, mnogo toga i topljeno. A nisu to samo tenkovi. To su i transporteri, to su i PVO sistemi. Vi za glavu možete samo da se uhvatite kad pogledate zvanične podatke, zvanične izveštaje šta su radili. I onda ko oni koji su to radili, poput tadašnje vlasti, žutog preduzeća, kako ih narod zove u to vreme, a svi su tada bili na vlasti zajedno. I ovi današnji, što kažu, mi smo prozapadni, i ovi što kažu, mi smo neki desni. Svi su zajedno bili na vlasti u to vreme. Osakatili nam. I vojsku i državu danas će da pričaju da nešto ne valja. Onda vam je otprilike jasno zašto od tih ljudi ne možete da očekujete nikada ništa. Nikada ništa. Od Jovanovića, DSS-a, Dveri koje su tada uzimale pare preko Kolubare, davao im DOS i levi i desni, preko Zdravka Ponoša i svih ostalih. Naravno, to je bilo baš ono vreme kada je bilo besomučna pljačka. Znači, na jednoj strani državu uništavali, vojsku ju upropastili, a na drugoj, Dragan Đilas 619 miliona evra čuvenih prihoda, koje je sam prijavio, ni to, kao ni ovo uništavanje vojske, je nikakav mit i nikakva teorija zavere, nego je to on sam prijavio u APR-u da se pohvali i danas kaže ponosan je šta je sve uspeo. Zamislite to, za vreme boravka na vlasti. Da li možete zamislite neku zemlju, evropsku ili bilo gde, u kojoj je to moguće? A onda će takvi da vam danas govore, ne, ne, tad je bilo bolje. I sa uništavanjem vojske, bolja nam je vojska bila, i sa izbacivanjem 500.000 ljudi na ulicu, bolje nam je privreda bila i ona plata od 329 evra, sve je bilo bolje i njihove preprodaje sekundi na javnom servisu, ali i po privatnim televizijama, ne privatnim nego gradskim, to sam hteo da kažem, gradskim televizijama kojima komanduje gradonačelnik Beograda, dok pumpa milione u sopstvene džepove, to je bila demokratija i odnos prema medijima. E onda vam je jasno sve. I to su stvari koje su najvažnije, jer od toga zavisi život mnogih ljudi. Ne jedan, ovaj ili onaj, nečija lična biografija, pa sad o njoj da pričamo ceo dan. Sve to u redu, zanimljivo je, ali mnogo je važnije šta radite svoje zemlji i koliko života ima za sve one koji njoj pripadaju. Vi se suštinski borite za svakog čoveka i svakoga uvažavate onda ako mislite na sve. Ako niste u stanju da se odnosite na taj način, onda trebalo se bavite nečim drugim. Onda je to trebalo da prepustite nekome ko Srbiju zaista voli i kome je do ljudi koji u njoj žive zaista stalo. A vi ako volite sebe, radite to na neki drugi način, ali nemoj da bude preko leđa drugih ljudi. Dobro, a sad ćemo opet da se vratimo na vas. Znači, vi ste 2008. ušli u Srpsku naprednu stranku, je li tako? Tako je, tada je osnovano. Jeste li ikada flertovali sa nekim drugim ideološkim opcijama? Jeste razmišljali strankama o nekim drugim strankama? Da. Znači, šta vas je privlačilo u gimnaziju? Od 2008. godine do danas, ne samo da nije bilo... Ne, pre 2008. Mislite, pre toga? Da. Dobro, tu postoji jedna priča koja nije tajna. Verovatno sam je negdje i pričao. Ja sam u godinama pre toga podržavao onu politiku koju je predstavljala tadašnja Srpska radikalna stranka. I ljude koji su je vodili u to vreme. Dobro. To su bili Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić. Bio sam, pa verovatno je slična priča kao i za mnoge druge. Neko ko je prvo bio glasač, onda je sebe pronašao kao simpatizera, nekoga ko tu politiku i podržava. I za mene je bilo potpuno prirodno da u politici, kada sam rešio da je negde trenutak da se i sam njom bavim, sledim one ljude koje sam uvažavao i za koje sam verovao da dobre stvari rade za Srbiju. Od toga šta je čiji lični utisak ili očekivanje, mnogo je važnije opet onaj rezultat. Šta je život potvrdio, šta je praksa pokazala. E vidite, ta politika uspela je ne samo da zaustavi ono užasno propadanje, ono uništavanje i devastaciju Srbije, kako smo trpeli svi zajedno za vreme bivšeg režima, nego i da stvari dramatično pomeri u pozitivnom smeru. I zato mi danas i možemo da pričamo o novim bolnicama, o naučnim institutima koje danas ponovo formiramo, osnivamo nakon koliko? 4 decenije. 4 decenije se ništa slično nije dešavalo u ovoj zemlji. Vidite, danas je to realnost. Kao što je realnost, na primjer, Klinički centar Srbija, čekali ste ga približno isto toliko. Ili obilaznica oko Beograda, približno isto toliko čekali. Nešto duže ste čekali i stanicu Prokop, to je trebalo da se otvori, čini mi se, prvi put za rođendan Josipa Broza, koji je još bio živ u to vreme. E, od tada smo čekali do danas. I sve te stvari su izgleda morale da sačekaju neko vreme i neku politiku koja zaista vodi računa o rezultatu. I ja ću da ponovim, mada sam primetio da vam se nije svidjelo što sam to rekao 2 ili 3 puta već, ali nekoga Aleksandra Vučića, nekoga da tu takvu politiku suštinski predvodi i da je u stanju da ljude motiviše da pokrene tu pozitivnu stvaralačku energiju njima, da tu politiku slede, da zajedno na njoj rade, jer
Samo tako, kroz zajednički rad i napor, možete tako velike stvari zaista i da učinite realnim. Da učinite da se obistine. Dobro. Ja razumem zašto vi govorite o predsjedniku svoje stranke i zašto ste ponosni na njega, ali samo pokušavam da dođem do toga, ja pretpostavljam da i on ponosan na vas, znate, i da mu se sviđa i vaša borbenost i da mu se sviđa čvrstina tog uverenja. Ali ja bih voljela da znamo kako je to, kako smo do toga došli, kakva je, je li se matematička gimnazija, elektrotehnički fakultet, jeste imali puno, je se puno pričalo o politici, jeste imali puno istomišljenika, je li... Kao i svi ljudi koji su živali u Srbiji u to vreme, ja sam svedočio propadanju države. U svakom smislu. I ova vojska o kojem sam vam pričao sada i ovo ostajanje bez posla na sve strane. Pa naravno, svi. Da. Što da vam kažem, ne mali broj ljudi iz moje generacije u to vreme državu napuštao. Bilo je samo pitanje kada će ko. I u drugoj godini gimnazije, sećam se, otišao je, bio je prvi, ili njih dvoje su bili prvi te godine. Moj drugi iz klupe i devojka koja je sedela ispred mene. Naredne godine, još nekoliko njih. Da vam ne pričam krajem četvrte godine koliko ljudi iz generacije odlazilo. Svake u to vreme. Negde se podrazumevalo, pola će ih otići zato što nikakvog života, nikakve perspektive u Srbiji nisu mogli da vidi ili prepoznaju da ima. I od takvu smo zemlju mi hteli da menjamo. Zato što je takva bila. Ali verovatno su neki odlazili sa vašeg fakulteta jer se stvarno za ljude sa tom... školskom spremom otvaraju neverovatne mogućnosti. Ima i toga da vi imate više mogućnosti. Više mogućnosti. Ali šta je pravi odgovor na takvo stanje? Pa da učinite da ovde ima više mogućnosti, da ovde ima perspektive. Nisu mogli da ih nađu ljudi koji žive u zemlji u kojoj vidite da svaki drugi čovek kog sretnete posao nema. I nema ideju da li će ga imati ikada. I vidite koliko je za Srbiju važno što smo to uspeli da promenimo. Danas nam se, zahvaljujući tome, ne samo manje ljudi seli sa idejom da se ne vrati nikada. Smanjili smo to, nego se ne mali broj njih i vraća. Tu smo suštinsku, krucijalnu stvar uspeli da napravimo, da promenimo. Jer danas, znate, u Srbiji ti možeš da nađeš posao i da ne bude loš posao. Danas možeš da zamisliš negde, aha, ja ću tu da živim i tu ću svoju porodicu da formiram. I mogu negde i da zamislim kako će taj život da izgleda i da to nije loše. Da ja mogu ujutro da odem na posao, da imam i dobar put kojim ću da odem do fabrike koja postoji, nije više ledina, najobičnija. Da tu imam i dobru zdravstvenu ustanovu, da imam i dobru školu, univerzitet koji se nalazi na Šangajskoj listi, što će da bude važno i za moje dete. To danas možete da zamislite, neki vizuelni prikaz svega toga čovek može da ima, pa se zato i ljudi odlučuju da ovde ostanu kao što nekada je bilo nezamislivo, ali neki, ne mali broj, ponovit ću, ljudi da se vrati. E tu smo suštinsku razliku uspeli da napravimo. I zašto je važno šta će ljudi da urade i na izborima, šta će da kažu? Zašto je važno šta očekuju od svoje zemlje u perspektivi? Zato što bukvalno to branimo, za to se borimo. Za pitanje da li će ovde da bude života, ili će svi samo da beže glavom bez obzira, a Srbija da ne bude uopšte. Da li će da ovde bude više budućnosti nego što je ima i danas, ali neuporedivo, neuporedivo više nego što je bilo u onoj besperspektivnoj, jadnoj, tužnoj i poniženoj zemlji. Tu vam govorim o onom vremenu kada je nastajala i Srpska napredna stranka i kada smo rešili da svi zajedno u ovoj zemlji nešto uradimo da bismo učinili da ona opstane. Jer je bila bukvalno na litici da je ne bude uopšte. E dobro, sad ću ja da citiram Aleksandra Vučića. Prvi put sam ga čula i malo sam se iznenadila. On je rekao prvi put, ili možda sam ja prvi put čula, a drugi su čuli i pre, da je propagiranje političke mržnje protiv Srpske napredne stranke. Da je da je to huškanje urodilo plodom, čini mi se da je rekao ne može ni jedna stranka izdržati takve napade i da je to nanelo neku štetu. Ranije sam ja mislila da tolika politička mržnja izaziva i reakciju i da je da ona koliko šteti, toliko i motiviše vaše birače i tera ih da izađu na birališta. Razvidite što pokušavam da povučem. Znači, napadi na stranku postoje, napadi na predsjednika stranke su vrlo lični, oni su naravno stvarno pokazatelj onako zastrašujuće političke mržnje i to jeste patologija da budemo precizni. Čista patologija, to se pretvorilo. Ja se slažem sa vama da je to cilj odluke. Sve ćemo fokusirati na to. Međutim, prvi put sam čula
Aleksandra Vučića da kaže to je, ne može se to izdržati, to je nama nanelo štetu ili ne znam da li je tu formulaciju upotrebio, a ja hoću da mi vi komentarišete prošle, sad stvarno prošle izbore, posljednje izbore koje smo imali, kada je predsjednik Vučić dobio procentualno mnogo više glasova nego Srpska napredna stranka. Da li vas je to zabrinulo? Da li su ovo mnogo neizvesniji izbori od tih prošlih? Dobro, ovo pre svega nisu predsjednički izbori. Znam. U tom smislu nemate pitanje šta će da bude, da li će 3, 4 ili 5 puta manje da ima one koji se kandiduje protiv Aleksandra Vučića. To vam je jedino pitanje na predsjedničkim izborima. Ja vas pitam, hoćete li vi imati manje ili više nego što je stranka imala na prošlom? Razumem i to pitanje. Dakle, da postoji razlika, koja nije zanemarljiva, naravno, između onog nivoa podrške koji ima lično predsjednik Vučić i koji ima naša stranka ili naša lista, pa to je logično. Jer vi znate, ne mali broj ljudi koji nisu negde za našu stranku, nešto im se ne dopada, neko od nas u njoj ili nešto što smo uradili ili im je možda prosto ostalo kao neka vrsta inercije iz nekih prethodnih vremena. I među njima ne mali broj izuzetno ceni ono što radi predsjednik Republike i te rezultate koji logično jesu vezani za njegovo ime s obzirom da je to rezultat politike koju on predvodi lično. I to možete da vidite i na izborima prošle godine. Znači, ne samo ono što vam je ukupan broj ljudi koji su glasali za našu izbornu listu, pa onda ono što je bilo za izbornu listu SPS-a, deo njih, možete da kažete, sigurno glasa za predsjednika Vučića, deo nije hteo, ali onda vidite i od ovih ostalih, također nezanemarljiv broj njih, glasao je za predsjednika Vučića lično. A ovamo na parlamentarnim, odnosno gradskim izborima, oni su bili u to vreme, za neku drugu listu ili stranku. Dakle, da tu razlika postoje, to je potpuno jasno. I potpuno je logično da tako bude. Šta je nama važno za ove izbore koje dolaze sada? Da ljudi razumaju. Ovde imate samo jednu opciju koja podrazumeva da mi nastavimo ovu državnu politiku koju vodimo sada. Samo jednu. I ta jedna izlazi na izbore pod imenom Srbija ne sme da stane. Naša državna politika koju sada vodimo, koja je garancija da Srbija neće da stane, nego će da nastavi da radi, da se bori. Kad ste pitali da li nešto može da se izdrži ili ne, koliko god vam bilo lako ili teško, to je vaša stvar. Ali je vaša obaveza da se borite. E da Srbija nastavi da se bori i da nastavi da pobeđuje. Jer smo pokazali da možemo to da radimo u mnogo različitih oblasti. I u platama, i u penzijama, i u ovim autoputevima, kliničkim centrima, u svemu tome. Ako smo pokazali da to umemo, pa valjda je naša obaveza da to što smo izborili sačuvamo, da odbranimo, ali da ga učinimo još boljim u budućnosti. Samo jedna izborna lista, ona koja će, očekujem, nositi ime predsjednika Vučića i čija će poruka da bude Srbija ne sme da stane. Samo ona znači to. Sve drugo znači direktan put u prošlost. Što znači ponovo u onu propast iz koje smo se već izbavljali jednom. I što su ljudi dobro razumeli, pa su i godinama nakon toga na svakim izborima davali sve ubedljiviju i značajniju podršku predsjedniku Vučiću i ovoj politici koja znači budućnost i koja znači život. Dakle, ljudi su to razumeli, samo je važno da to ne zaboravimo i da ne dozvolimo da nas bilo ko prevari. Jer znate, vi da glasate za Đilasa ili ovamo Dveri zavetnike ili DSS, sve je to isto. Vi svakako u tom slučaju glasate za Đilasa, odnosno za onu listu bivšeg režima, odnosno onu političku opciju koju ste već jednom gledali na delu, preciznije nedelu, i koja vam je upropastila sve. I oni vam unapred kažu, samo treba da slušate šta vam kažu. Opet ćemo mi da idemo zajedno. I sve će to da ide na kazan tajkuna, samo ako budemo mogli na taj način da lomimo Aleksandra Vučića i da rušimo Srbiju koju on predvodi. Tako da, samo to ljudi treba da razumeju. Ako to razumemo na pravi način, ja verujem da smo mi odgovoran narod i da ćemo uvek da izaberemo ono što je dobro za svu decu ove zemlje i što znači da ova zemlja perspektivu ima. Dakle, to treba ljudi da imaju vidu. Recite mi ovo, jeste vi zaista, vi se držite kao da ste potpuno neosjetljivi na ove pretnje, ovo, apsom, jurit ćemo vas pa po ulicama. Pa što treba da radim? Ne, razumem, ali evo danas sam videla... Da padam u nesvest. Vučić je rekao, ja sam spreman da kažu da sam ja lažni šahista, evo, ajde da odigramo partije. I vidim da je Radomir Lazović rekao, ja s njim ne igram šah, ja šah igram sa prijateljima, a on nek igra šah u zatvoru kad bude. Ovo
Ovo je nešto što se ne dešava u svim evropskim zemljama ili uopšte u svim demokratijama. Kažem, ovo je stvarno neobično. Prvo da vam kažem, daj Bože da taj Lazović ume da poređa figure za početak. Pa onda da pričamo o bilo čemu drugom. To je vam i ona iz prethodne priče što 25 godina ne može da da 8 ili 9 ispita ukupno u životu i siguran sam da on mnogo toga ume da radi na pravi način, ali da ume da igra šah ili da uči i da bude uspešan, da bude vredan i da vam sutra on rešava neko bitno životno pitanje, svi znaju kako taj odgovor glasi. Dakle, čuli ste, naravno da niko od njih ne sme da odigra partiju šaha sa predsjednikom Srbije i njima je potpuno jasno koliko nisu ni svi zajedno i svi nagomili za poređenje bilo kakvo sa njim. Čak im je i ponudio ako hoće svi zajedno da igraju protiv njega i da im da trostruko vreme i da vraćaju neke poteze ako treba. Čabe sve. Dakle, ta vrsta odnosa negde je ljudima jasna. Pa vi zbog toga imate i na predsjedničkim izborima onakav rezultat. Pitali ste me za njih malo pre. 60% glasova na jednoj strani za Aleksandra Vučića. A svi ostali, svi zajedno koliko god ih ima, dele ono, šta je resto, dvostruko manje. Prvi najozbiljniji kandidat je ovaj što je lagao da će Aleksandar Vučić da menja spoljnu politiku posle izbora, pa onda promeni on sam. Aleksandar Vučić nije. I nije to uradio do današnjeg dana. Taj je imao, koliko? 3-4 puta manje glasova nego predsjednik Srbije. E onda vam je potpuno jasno dobro, ko tu koliko vredi. Sad ste spomenuli spoljnu politiku. Danas je ovde Ursula von der Leyen, predsjednica Evropske komisije. Vidite, samo pre nego što pređete na to, pošto ste me pitali kako se odnosimo prema njihovim pretnjama za hapšenje, prebijanje i tako dalje. Ja sam više htjela da znam kako se osjećate. Šta izaziva to vam? Samo prezir i gađenje, samo kao i kod svakog drugog pristojnog čovjeka u ovoj zemlji. Neku uznemirenost. I da li se vratite kući i kažete deci, ženi, nemojte da se sekirate ili kako? Rekli su im to i svi drugi u Srbiji. Ako hoćete nešto takvo, izvolite odmah. Što pretite samo, što pričate tako bez veze u prazno i tako godinama vas slušamo već. Ako hoćete nešto, izvolite odmah. Ako ne, aj ne gubimo više vremena na prazne priče. Jer od tih vaših bljuvotinja, laži i pretnji, niko nema ništa. Za nas je mnogo važnije šta ćemo mi da radimo. I da vreme trošimo na to da negde novi put osvane. Da negde novu bolnicu podignemo ili nešto novo značajno za ljude uradimo, nego da slušamo vas što sami sebi objašnjavate koliko ste opasni. Nikoga niste impresionirali i ako mislite da ćete tako na vlast, nećete. Da neko kaže, evo izvoli, uđi u vladu, iako sam znaš da nisi dva glasa zaslužio u sopstvenoj kući, evo, ne mora niko ni da glasa za tebe. Budi ti ministar, budi ti, šta hoćeš, direktor preduzeća, evo vam Srbije u šake, pa je ponovo kidete i čerupajte. Taj film gledati nećete. Gospodine Orliću, nikad niko neće moći da vas optuži da od sebe pravite žrtvu. A to je često ovde politička optužba. A recimo, ali nas to ne zanima. Pa vidim, dobro, nas u redu, razumela sam. Nas zanima da mi ostavimo nešto što vredi i što traje. Znate, te autoputeve će da koriste generacije. Pa za to živite. Za to ste ušli u bilo kakvo bavljenje javnim poslom, zovite ga politikom, zovite ga kako hoćete. Da sutra možete da kažete, e vidi, u ovome ovde, tamo jedno malo parče. To smo svako od nas svojim rukom ugradio. Da pokažete novu zgradu tehnološkog parka ili naučnog instituta. Evo, parčenca jedno cigle. Svako od nas koji smo u ovome učestvovali, položio je svojom rukom. Da se ponosite na to što ste ostavili. Da to sutra gledaju vaša deca, da to gledaju njihova deca. Za to živite. I to ste slušali od predsjednika Srbije ne jednom nego milion puta. E zato njemu nećete da nađete, pošto ste pitali šta kome može da se nađe, njemu nećete da nađete nijedan račun u inostranstvu. On to nema. A zašto nema? Jer ga to ne zanima. Mogao bi on koji svi drugi da bude neodgovoran i da misli na sebe, ali neće, jer ga to ne zanima. Nije zbog toga tu. Zbog onih stvari zbog kojih jeste tu, zbog onoga do čega mu jeste stalo, zato imate razliku koja se meri u imaš nečega 100, 200 ili 800 kilometara, a na drugoj strani bila sve same nula. To vam je pokazatelj onoga zbog čega ste se nečega prihvatili. Tako da, šta će ko da izmisli, slaže, nađe, nek bude pitanje za njih. Danas je Ursula von der Leyen u Beogradu i ona je pre nego što je došla u Beograd ponovila ono iz saopštenja šestorice. Kosovo treba da započne proceduru formiranja zajednice srpskih opština, a Srbija de facto da prizna Kosovo. Sad mi recite, da niste na vlasti, da Srpska napredna stranka nije na vlasti, da li bi danas organizovala proteste protiv Ursule von der Leyen? Jeste. Šta mislite? Da ste vi sad onaj dečak iz matematičke gimnazije i da dolazi
predsjednica Evropske komisije sa, i tu poruku u Prištini, dobro, ona je već i u Briselu su tu istu poruku potpisali. Je li bi vas ljutilo to? I šta biste očekivali da se uradi? Da se naravno, samo da se izrazi nezadovoljstvo tim. Naravno da o takvim porukama niko od nas koji volimo svoju zemlju ne može da osjeća nikakvu radost. Ništa nalik tome. Ali ako je vaše pitanje bilo da li se nešto tokom života menja, da li čovek sazreva i stvari tretira, obrađuje na nešto drugačiji način sa godinama, da. To je prošao svako od nas. Nekada ste kao mlađi i plahoviti i nedovoljno strpljivi, to je sve normalno. To sa godinama i dolazi. To je neka vrsta iskustva, neki će da kažu i mudrosti, verovatno nije pogrešan izraz, koja se stiče. Mora da prođe neko vreme da se tako nešto u čoveku svakom izgradi, svakom. Nema tu razlike o kome je konkretno reč. Dakle, da tu razlike ima, da, ali suštinski ni tada, ni danas. Ne menja ništa koliko se ko od nas nervira, kod onih koji su rešili da budu kreatori projekta Nezavisno Kosova, koji su razarali našu zemlju, koji ne priznaju naš suverenitet i teritorijalni integritet. Zašto? Zato što su jaki, moćni i sami su odlučili tako. To je bilo u ono vreme, tako je kao što vidite i danas. Zašto? Prosto zakon jačak. I to je tako. Vi negde shvatate, ovaj svet nije pravedno mesto. Na ovoj planeti, ovakvoj kakva jeste, sa ljudima, takvi su kakvi su, bolje nemamo. Pravde u tom smislu nema. Ali mi moramo to da razumemo svoje mesto, svoju snagu i veličinu i da gledamo uvek za nas najpametniji način kako da se za sebe i svoje borimo. Ne da kao što su radili ovi bivši, i to ću da vam ponovim, ako treba deseti put, i ovi levi i ovi desni, svi zajedno kad su bili na vlasti, gledali nešta, možemo da uradimo za nas, za svoju državu i svoj narod, da zaštitimo nekako naše interese, da izborimo da nečega imamo malo više nego što smo imali pre. Ne, nego gledali kako tim moćnima da se dodvore što više. Da budu što servilniji, da bih neko, ne znam, potapšao po ramenu ili pomilovao po glavi. Pa im pomagao da budu na vlasti. A zašto na vlasti? Ne za svoju zemlju, nego za uzimanje para. I to je to, zatvoreni krug. Pa sjećate se šta su radili. Jer su oni ne samo trgovali Kosovo i Metohiju na najbesramniji način. Govorili, ako proglasite vi nezavisno Kosovo, nikakav to problem nije, ali samo nemojte sad. Nego da sačekamo 15 dana da nam prođu izbori, znate. Da mi ovdje obezbedimo fotelje sebi, posle toga nek idu Kosovo i Metohije, nek idu Srbi, baš nas briga. Jer su, kako sami kažu, to je priznao ovo iz DSS, priznao, nije ga bilo sramota, pustili i Kurtija i braću Mazreku još 1800. Osuđenih, pred našim sudovima osuđenih terorista, ubica neodvratnih, silovatelja, pustili, kaže zašto? Pa hteli smo da malo relaksiramo odnose sa Zapadom, da im se dodvorimo. Dakle, priznaju šta su radili, na koji način su radili. I onda, ako treba da uporedite bilo šta sa tim, vama je potpuno jasno šta znači ne misliti o svojoj zemlji, ne misliti o njenim interesima ni najmanje. A mi moramo to da radimo. Mi moramo da vodimo računa kako da neki svoj interes zaštitimo na najpametniji način. Dakle, šta misli, ne znam, Nemačka, šta misli Francuska, šta misli Amerika, to mi je poznato. To se neće promeniti ako se mi nerviramo snažnije. Da. Nego mi moramo da shvatimo otkri. To je vaše mišljenje. Ali mi ćemo da vidimo šta može da bude naš stav, oko čega da razgovaramo možemo, a oko čega, izvinite li, ne možemo. I gde postoje neke naše crvene linije i da to otvoreno kažemo. I da tu budemo potpuno fair. I mi sa svojim očekivanjima, ali i vi sa svojim što se tiče našeg stava. Predsjednik je već rekao, nećemo ni de facto, ni de jure. Nećemo nikakvo priznanje. Ni de facto, ni de jure. Nećemo da dozvolimo da takozvano Kosovo dobije mesto u Ujedinjenim nacijama. Nećemo da dozvolimo da ima u njima pripadajućim organizacijama svoje mesto. I ako je iko to govorio na taj način, otvoreno u lice svakome ko ovde dođe, to je bio Aleksandar Vučić. I ne samo svakome ko ovde dođe, nego i gde god onda ode. Pa je to rekao pred celim svetom. Slušali ste njegov govor u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Tamo gde vas ceo svet sluša. Gde znate da su sve najveće sile prisutne. I da mnogi od njih neće da gledaju blagonaklono na takve reči. Da im saopštite u lice. Vi ste uništavali svetski poredak i međunarodno javno pravo, uništavali ga u slučaju naše zemlje. Vi koji se zaklinjete u suverenitet i integritet kao svetinje, a mi kažemo saglasni smo, jesu, srušili ste ih u slučaju naše zemlje. I zato, ako ćemo da pričamo o pravu, o pravdi, o povelji UN-a, onda moramo da se razumemo, neki jednaki aršini moraju da postoje.
Dakle, to ste čuli od jednog čoveka, kao što ste čuli i ove stvari. Šta mi mislimo, za šta se borimo i kao što ste videli, koliko god bili teški uslovi, a bukvalno su nemogući, mi uspevamo i u tim i takvim uslovima opet nešto da uradimo što je za nas važno. Ko je obezbedio i čija politika je obezbedila 28 povučenih priznanja takozvanog Kosova? Svi znaju kako glasi odgovor. To je uradila naša država u vreme kada provodi politiku Aleksandra Vučića. I to vam je dovoljan pokazatelj da i u najtežim mogućim uslovima mi možemo ne malo. Dobro. Ako, evo još jedno, samo još jedno pitanje. Ako vaša stranka posle ovih izbora, posle 17. decembra, bude u prilici da odlučuje ko će biti predsjednik Skupštine, hoćete li vi reći, makar iza zatvorenih vrata, joj, grozno mi je ono da predsedavam onim svađama ili nećete? Možete da mi verujete ili da mi ne verujete kada ću vam ovo reći, ali mi uopšte ne razgovaramo na taj način. Dakle, da li je nekome lično nešto najlepše ili najteže? To ne igra ulogu. Nevažno je, kao i ove druge stvari za koje sam vam rekao. Nevažno su u odnosu na pitanje kuda će država da nam ide i šta ćemo mi za tu državu da uradimo. Dakle, ako treba da se da odgovor na pitanje da li će Srbija u prošlost da ide, opet u onu bedu i propadanje, ili će Srbija da nastavi dalje. Naš je odgovor, Srbija ne sme da stane i naša je obaveza svakog od nas pojedinačno da uradimo sve što je do nas, da Srbija ne bude zaustavljena, ona neće da stane, ona mora da nastavi da se bori i da nastavi da pobeđuje. Tako da tu politiku da sprovodite, njoj da pripadate na bilo kom mestu i na bilo koji način, na čast i na ponos svakom čoveku, jer to je politika koja čini da nam države u budućnosti bude i da ona ima svoju i dobru budućnost i da u njoj života više ima. Tako da šta god radili, ako tome pripadate, svako od nas će da bude ponosa, nemajte nikakve sumnje. Gospodine Orliću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Hvala i vama što ste bili sa nama.